Nažalost, u ovom videu nema facecama, ali nema veze, uživajte u videu i ostavite like. Face to face, ali ovaj put Impe Krsko i Šone, znači, idu lagano, vi lajkujte ovaj video još lakše, zašto, zato, što, zato. Znači, vrijeme je da vidimo, uglavnom, Jeste vi kako je šta ima. Jeste, evo golf. Obraz. Dobio sam fake golfa, brate. To je fake golf, brate, ja gledam šta je, Rocky. Uglavnom, face to face je, ljudi, vi napišite dole neki komentar. Bace, Impe Krsko, Šone, bacaju bombe. Očekujte ovo da će biti, ovo je možda specijal potencijalni. Ludlo, ludlo. Da. Nemoj me, molim te, ti udar. Ko je ovo? Neću, brat. Drga, Krsko, drga. Ja vas moram nabijat, ništa, ko će se skinu dužiti? Neće niko, buraz, nemoj nadirat. Ja idem da pobedim. I ja idem da pobedim, moram vas fokusirat, ali brat imaš sad ketchup, razumiješ lagac. Šta je ovo, ej, kišo, čočkaš. Jes, čočkaš, točkaš. Oj, kako me preleti, međed. Četvrčoškaš. Ljudi video. Lajkujte video. Ljudi, moramo sa četvrčoškašem. Nemoj. Ej, vidiš, Bura, šta si uradio. A dam da ti ispu. Udaramo. Ti svoga boga da si me srušio. Šta kažeš? Polišmen! Alo, evo ga rotation. Oj, svi smo tu. Svi smo tu, idemo, ludlo, tek počinje. Ne! Bože, prelet. Aj. Ne! Nemoj, Impe. Gotovi smo. Jesmo u problemima. Gotovi smo, nema od nas. On je pao! Jel pao, ma, kako je spao, brat? Bježi, Krsko, ovaj Šone, bježi! Kako je spao? Ja ne mogu da veru, a pao sam se... Ja moram požurit, Impe, govedo jedno. Vidimo se, ljudi! Ne, sam nemoj da je kamion. Kako, a gdje spao, ma šut? Utario, brate, u nešto. Isto, i ja, isto. Vidi ovaj mene stigu, alo! Lažiš. Ne. A kako ti pao s platforme? Jao, neko je gotovo. Ja sam dobar. Jel to Krsko pao? Nije, eto ti ga guni. Neko, to će biti ja. Ne, bježi Krsko. Beći što? Pa bježi, smetaš me, buraz. Sad ga. Ne, dobro, vidjet ćete sad. Jel to ti priča? Obojica ćete vidjeti. Impe, de, ako dobiješ rampu. Sluša, ako dobiješ, brate, moju rampu, nemoj, molim te. Gotov si, bro. A što to? Čemu to? Ma gotov si. A, nema od tebe ljeba. Ne, nemoj, molim. Nema od tebe žljeba, buraz. A, ljudi, kako, ma kako, nema. Uuu, ti si gotov. Ja ću ga prelet. Joj, jel moglo već je smeće od kula bi? Uuu, ja sam prošao. Ne. Ja sam, oj! Sekunda da ga zeznim, Impe. Boga, da si me sad ovdje srušio. Daj, nemoj. E, a te nemoj, ali buraz. Krsko, malo vam prekidaš, ne znam pel te prekida. Je li to opet udario u neđe? Ja sam, brate, šut, ništa mi ne govorim. Eto me, stižim te. Mršam sad, vidi sad. Ej, on mene udari. Jao, dobro. Jao. Slušaj, Impe. Ouu, drgaj. Ajde ti livo jedeš. Ajde. Alo, ej, pa nema to. Ne, pa ne, nema, ko je rekao? Ooooo, gdje si? Ooooj. Gobed. Dobro. Ne! To, pode! To! Neće, brate, da mi upravlja. One, fataj ga za noge. Impe, ko je prvi? Molim te. Impe. Dobar. Ja sam prvi. A što to? Što to? Gotovi ste. Nema odavljati. Vidje ovo, jel to Krsko pao, Impe? Kak, gdje ti pao Krsko gore? Nemoj zezat opet, jel? A budali čovjek opet, pa, a ja ne mogu, a ja. O, srušio me Impe. Konju, eto mene. Nisam te ja, brate. Jel ti stiska. Ej, rekao meni, ti zdrži lijevo, ja ću desno. Au. Odi vamo, molim te, reci da je... Ode Impe, ode na kraju, buraz! Pozdrav, ništa, brate. Sad ga, Krsko! Ali ne možete meni, i Krsko, neću ja tebe, nemoj ti mene dirat, molim. Buraz, otko to, joj, gotov se, Šone. Nemoj, molim te, Impe, služa, nas dvojice ćemo se udružiti protiv njega. Ja se pamtim pa vratim, što se kaže, kao slon što pamti, tako ja pamtim kao ribica zlatna. Jao. Nemojte meni. Pa, ko me udari i pade? Jeste vi šmotan? Impe, ko mene guraš, konju, jedan... Nisam tebe udalo! Šone me je gurao. Šone, ti... Pa majmune, pa stani, vas dvojica ste na mene krenuli. Konju, jedan konju. Vidi ga, on stoji tamo, vidi ga, on stoji. Ko stoji, buraz? Govno jedno, govno. Vidi. Ne diraj me. Eto, pao sam. Pa sad ću ja doći opet. Eto, karma! Pa stani, ko je sad kriv? Karma je... ja! A stani, ko je... a ja? A ko je sad kriv? A nju, a ma, ja... Šta ko je kriv? Ja sam kriv. Ma... Gdje ovo, molim, to baš. Dobro je, Krsko, šuti, bježi, brate. I drž ga sad, Krsko.
Ajde. Aj, držite me, sad me držite. Eto ga, Impe. Sad me držite. Impe, krsko. Čuj ga, dobro jedno. Opala, capala. Uoj, prolet, ja zadnjih sam. Ne valja. Ovo je bomba ispala. Ovo je, nemojte se radovo. Ma ko je ovaj ispred mene, gotov je. Ajde, Roki, odo ja. Može. Eto i mene. Ne imaš ti kečap. Ma sad, nema sad. Kečapa, Roki. Ne, ja ne mogu da verujem. Joj, ali sad će. Ja ne mogu da verujem. Aha, sad ćete. Govno jedno. Jesu i ti Impe pao? Lazir da jesi. Brate, rekao da sam vidio nešto da je u zraku. Svaka čast. Brate, odskoči, ovo auto je smeća. Ovo auto je smeća. Amortizeri loši. Joj, kakva trka, već je ludilo. Najluđi face to face. Mislim, mi za svaki face to face kažemo da je najluđi, ali što ti je bolo? Vidi ovo, molim te, gluposti. Jel pa? Nije, evo, spasio sam ga. Hajde, ajde, prska. O ne, ma sad zaleta vam. Držite se tu. Evo ovamo, buraz! Ne, držite se sam. E, sad čekaj, idi lijevo. Šta je konjino? Ali mislim da ne mogu ništa. Ne mogu vam ništa. Vi ste jači. Ma ja šta, ba ne mogu ništa. Ma ništa, ne mogu, brate. Jesi to pao krsko? Pa kažem ti, zaletice, brate. Kad si rekao, ja sam već skočio. To je problem. Ja sam jedva, brate, mili. Ajmo, Impe. Sad smo gotovi, brate. Impe. A? Sad smo gotovi, vrlo. Vidiš li ti govede? Al pao i on! Spasio sam tebe! Ti mene spasio, nije nek me krsko spasio. Dobro, eto. Hvala, fada, nema na čemu. Nema na čemu, urede. To je to, krsko, to je to, ti i ja, drugara, dva. A što sad, čekaj, valjda ko je prvi, znači idi se protiv njega, nemojte to rad. Ne. Aj, dobro, ne. Ko je prvi ide se protiv Šoneta. Dobro, brate, pošteno. Gotovo, jesam. Ide logistički transport Šone. To je to, ja. A njeg si pustio, majke si njeg pustio, brate. Evo, udario me. Nisam da idem u rekord, brate, da zaletam. Šta te udario prošlo od kamion majmuna jedan? Pa dobro, ali sam ostao na monsteru. Pa dobro. Dobro, nije me. Monster imaš, laže. Ja, aha. O, brate. Jao, posljednji sam kao i uvek. Ovo kako je se preživlo, ja ne znam. Joj, ajmo. U, sad on ima kamion. Ne vemo šta će ovaj monster protiv kamiona, realno ništa. Ali ajde, probam. Ja mislim da ne možda. Misliš, brate? Ja se nadam. Isprešujem te. Rampa, garant, rekao je, jao, nešto. Ne, ovo je kamion onaj. Dobro je, prelete krsku. Bravo. Daj da i ovu budalu preletim. Ali on čekao. Ooooo! Oj, bomba! Majmune, jedan majmune! Bomba, brat! Majmune, jedan majmune! Bomba, buraz! Vidi, restart ovo! Opa! E, krete me jedan! E, sad ćeš vidi za ovo! Krško, drž ga, molim te, vrata, zbog ovo! Ja ga ne držim! Jel to? E, sad ćeš vidi! Jao, evo je lik sreće imao! E, pa evi, ja imam rampu sad, krško! Ofla ja, bog te ne ubi! Jel ne moš, brate, točko veliko? Au, šta mi uradi, auto! A, ovo nema! Ovo nema! Pa ti se na ravnom prevrneš kako to. Pa brat, nemoj ti govor to, molim te. Znači, ti si oborio rekorde sve po tom pitanju. Ajde humeru. Čuj, humer. Neko će sad da bude humerisan. Humor. Iš humorisan. Ooooo, hello, ajde polako. Što ti meni uradio nisam? Pa tu govorim, tu. Pa zato ti kao... Hello. Al zato nisam ništa... Hello from the other side! Op, joj, ja ga dočekao, ovdje, ovdje on. Ovdje, vraćaj se nazad. Marš! Marš, da bi! Tu sam, a brate, tebe ja udar, ja ništa se ne de, znam se. Pujto! Miran. Mira! Čime? Pujto! Lazi! Eh, da vidimo šta je sljedeće. Ako li dobije nešto šta? Ako možeš, šta dobro. Šta je ovo, ne čuje se Šone. Halo! Halo! Men ti našao, pa vidim ja gore, ba ništa, prtevi, koliko ćete bitne da se ja čujem. Idemo, gaz. Evo je policijski auto, čuješ ti Šoneta? Ma ne čujem ja vas. Jebem! Ti kola i policijska. Sad ga krsko. Sad ću ga ja uhvat za noge. Vidi ovo, da li ja što? Ohoho, dobro si to. Dobro, dobar jump. Šone, alo! Ne čujem te, ne volim se da... Izgleda mu je, možda slušalce... E, to, jes, slušalce, ja ne čujem se.
Vozi, hvala, vozi, Tone. Vozi, Vuk, te me ubio, šut. Ja treći! Jok. Da, ajmo sad, treći. Krsko. Ano. Ko je treći, taj je posljednji. Ja. Ajmo. Sam ću. Ajmo. Jedno, ovaj Sean M se ne čuje me zezno. Dobro. Jaj, ljudi. Jeste, govno jedno. Burazmo. Ajde, Vane, pa. I on je pao iz leda. Što ne, te popravi to druže. Dobro je, dobro je, bjer. Smarate s tim. Sad ću te ja popraviti, eto. Vidi ovo, molim te, jesmo ti krsko udare. Nije Šone. Šta radim? On srećan što tebe srušio, čuješ? Ne. Pa sam vi mene ne čujete, valjda. Vidi gamad i izvrnuši me. Stani krsko, stani bola. Pa de, ajde. Jel moguće ovo? Joj, šta mu uradi smo, jes vidio to. Jel moguće ovo? Jesi vidio ovo radi? Pa sad ćete vidi za... Pa ja ću prelet vas. Evo, pročuo se Šone. Pročuo se, jel? Prokino. Eto, i ti, ovaj je baš prokinu. Što radi? Odi, ma... Buraz. Ali dočekat će se. Neće, nema šanse. Oću. Jel se dočekat? Jesam, al... Jes. Al pade. Al balansi. Ovo, ajmo. Aaaa, brate, ovo je sutra. Ej, ja 13. checky point. Ovo je smrad odavte. Pa što ti, a šta je te problem? Krsko, sad ga, molim. Daj, ba, ne prti. Promašio me. Ne, daj mu ga, ne, daj. Promašio me. Nemoj zezza da te promašim. Daj, ba. Aj, marš, aj, putio sam te. Srećan. Putio sam te, brate, i to mi je hvala. Ćao. Ti mene putio, ohohoj. Još što ne mogu ovih priča, buraz on mene pustio. Pa jesam. Ajde, ba, ne prti. Eto me, stiži. On te je pustio, nije što je hteo, nego te pustio. U redu. Krsko, aj molim te sad da se udružimo protiv njega. Ne možete mi ba ništa. Aj molim. A sad da viš da ne možem, a? Evo, sad ću vidjeti, evo. Aha, sam ti rekao. Dobro je. Joj, alti je, alti je valjo. Nemam ja ovdje ne. Al mi si mi valjo. Ma bjašim ti, čeće, viš da zaleta hvatam, vidi mu da li. Ne možeš ti ništa ovdje. A budali je čovjek. Gdje pusti me? Impe. Pa idi. Impe, ajde. Ajde. Evo me. Žuri Impe. Ajde, idi. Ajde, vidi kako. Družio sam vas obojicu, pa vi ste skillavi. Ja znaš što je on pokušao je. Krsko, znaš što je on pokušao, brate. Šta? Pokušao je da me izbjegne i da prođe. Razumiješ, a ti si pao. On je pokušao izbjegne. Jasnija, znači. Joj! Oj, ovo je bilo, znači... Što ne odradio desetovi front? Buraz, znači... Ko je izračunan, ko je koga više ovdje oborio puta, svaka mu čast. Neko napiš u komentarima, dobije pozdrav. Vjerojatno ste vi mene više puta, jer sam ja posljednji, hvala! Ne, ti više sam sebe, Buraz. Bravo, Impe! Dobro, ali zezno s ti mene mogu ti reći. Ja sebe, izvinjam. Pa ja, valjavo ti je pravo. Ne mogu te stići. A ne možeš. Valjavo ti meni. Oj, krsko je još tamo i peo. Joja, pa ne valja. Imaš ketchup? Sve imaš sad, Impe, imaš ovu. Bravo, dobro je, bomba. Nećeš se valjda dočekat. Ja sam restartao za svaki slučaj. Jel to krsko pao? Ma bi ova pao prvi. Al uvodi, jel? Da. Dobar je taj doček, dobar. I ja sam se dočekao prije tebe onda. Nešto si puno letio. Ajmo. Nemoj krsko, pa de... Jep. Ne. Pa nisam znao da... Buraz, ovo auto je retardirano. Ovo auto, čuje auto, kamion. Ovaj kamion je retardiran. Impe, moraš pas, Buraz, sad. Evo, pazit ću. Ajde, brate. Ljudi, nemojte ići po sredini, ja sam tu. Ma i nemojte ići uopšte ovdje sad. Joj, šta uradi? Preletite, čovjek. Joj, pade i ja. Impe, meni je ovo, teže, nek tebi ono policijsko. Pa džesti, krsko. Jesi, joj, dobre. Nemao sam, čebe ti. Jes, pa ovaj je na kraju, pa bravo. Pa bravo. Mene nisam, brate, mene je Impe boost. Impe te udari, ohohoj, ali nemoj, što skuriš, alaži. Stani, pa, beži. Vidlo se da s nama. Ne, stvarno me boost, nisam namo tu. Dobro, ovo, ispod ovog, iznad ovog. Hajde, vjerovat ćemo, mom ljudi. Daj da ovo, sam otmijem checkpoint. Ne. Impe, sad smo... Hama, ti to sve, krsko je prvi. Ma neki vam prvi, sad ćemo mi pobijet, brat. Moramo ovu sad izvrnuti. U našu korist. Nemoj, molim te, ja nisam protiv njega.
Jel to, brate? Dobro, Boras. A nisam ni protiv tebe, nisam ni protiv tebe, ne, ne. Dobro, dobro. Vidi ga, vidi ga što mu je... Ne, nisam, ja sam... Ja drve svoj topto ovdje! Zaseban čovjek. Pip ti out. Krčko bola! Pa uradi nešto! Ja bi, brate, ali ne mogu. Pa kako, brate? Čim si? Sa kamionom. Aooo! Tivi kamion crvene boje. Eto i ne može. I njeg spustio mene što bort. Nisam njeg spustio što sam hteo, nego što izbego mene. Ljudi, ja stvarno drnaf ovu dobijam, braću. Jel? Da. Dobro, to je za ljude što se kaže. Pa dobro, ne problema, ali zaista i vi... Oj, kamiona, brate. Dobro, šut, ekstra, vozi. Vidi, čekaju njih dvojica mene, pa ovo nema ni u roamingu. Pa ovo nema ni u roamingu, Boraz. Pa šta ti radi? Tu si bio ima, ali Krško, ti tu bio imalo prije govedo jedno. Eto ljudi, vidi to. Pa jesam kad si me udario pa sam morao zaleta. Nema vezi, eto me stiži. Ne mogu bez zaleta. Pa broj, nisam te udario, što stižu? Čekaj. Pa ne možeš što nije od matera. Jaj ti monstera, kako sam ja prešao malo prije s monsterom? Molim. Vozi! Pa na točkove, ja to sigurno, brata. A, eto. Nešto odskače, bo nije normalno. Vidi, evo molim te. Hajde prešao si, evo ja pao, brate, rad tebe, a ti si prešao, razumijem. Šta će ovo, brate? Hajde nazad. Šta radiš, Krško? Pa nemaš ovdje zalet, šta zalićeš ti? Nemaš jumpova uopšte. Nemoj me udarati. Pa vidiš li šta radiš? Jel vidiš? Nemaš jumpa niđe. Nemaš jumpa niđe. Impe. Aj, ne može ovo, brate. Što je ovog što kuka? Šta ne može? Ne može. Daj ti ja pokazat. Moraš, četka. Stani. Eto mi idi. Nemoj impe, sad molim te, brate. Kako sam ti gum probušio? Gdje me pusti? Nemoj impe, molim te. Neću, evo. U, dobro je, hvala ti. Joj, moramo sad požurit ovo DNF krijeći. Joj, daj sad da priđim s kamionom. Je spao? Ja, bože. Brate, mili! Dobro je, dobro je, dobro je, dobro je, dobro je! Idemo! A? Krško, je završio ti, jes? Nisam. Kako se trka završila? A nije još, dobro, ti smuraš, znači vrat, to je bitno. A! To je to. Brate, pusti ga da pobjedim. Pusti ga da pobjedim. Pustio, mogu reći. Pa nisam te pustio, ja sam morao da ne dobijem DRF, razumijem. Nije isključio da i neću. Drugi ti nije mi se, brate. Da, pa znam, pa ja pa zato ti kažem. Ali ti će ovaj mene govedo i ovo bola neviđenih razmjera, ti će me u finiš. Aaaa, ja sam im fake golfom, družom, ne može da meda. Bogom ti pasno skaka u oni, imam neki feeling za osjećaj. A mogu biti, ajde, padni. Ja što onda sam na tom mjestu bi ga sačekao i bacio. I ja bi me sačekao, bi svega. Šut. Evo. Ja bi me sačekao, bi ozbiljno. Evo, čekaj. I majmune, jedan. Govno. Dobar! Pa što ti ti sačekao govno jedan? Ljudi, iskreno, video face to face trka treja. Mislim, ono, prejaka trka, što jeste, što radiš ti, bro? Sve vreme. Pa ljudno, ti treba u finišu, pa ti sve fulaš, pa i finiš. Ništa, braćo, poslije Timpeta i Krska, a mi se vidimo i čujemo uskoro u sljedećem videu. Aj, zdravo, boj.